Tomas i drugari. Čovek za maglu. Bila je zima na ostrvu Sodor. Prva magla je počela da stiže sa pučine. Tomas, Ene i Clarabel vole tišinu zamagljene doline, ali Tomas mora da pazi na kamenje koje se dokotrlja do šina. Ćirilo, čovek za maglu, ima veoma važan posao. On postavlja upozorenja na šine i obaveštava mašine o magli. Uzdrhtao je Tomas prešavši preko upozorenja. Ovo je uzdrmalo moje osovine. Ćirilo nas je upozorio, rekao je vozač. Bolje da usporimo, magla je pred nama. Hvala ti, Ćirilo, rekao je Tomas. U garaži te noći je debeli kontrolor pokazao nešto posebno mašinama. Bilo je veliko i čudnog izgleda. Šta je to? Upitao je Persi. To je novi izum, rog za maglu, rekao je debeli kontrolor. Ovo će vas upozoravati na maglu. Evo ovako. Suviše je glasno, rekao je Persi. Suviše je glasno, naljutio se James. Mene podsjeća na zvuk remorkera, gunđao je Gordon. Tomas je bio zabrinut. Šta će biti sa Ćirilom sada? Upitao je. On će otići na zasluženi odmor, rekao je debeli kontrolor. A pored toga, rog je mnogo pouzdaniji. Jadni Ćirilo, prošaputao je Tomas. Dobio je otkaz. Sljedećeg jutra je Persi zadovoljno